Ćao ljudi, dobrodošli. Imam nešto da kažem. Nije bilo dugo klipova. Inače ne volim da snimam ovakve stvari i ne volim da zaista pričam o ovakvim stvarima, ali mi ovo zaista već duže vrijeme ide na živce. Dakle, to su ovi lažni pozivi u mreže koji mogu vama, znači baš tebi koji gledaš ovo i koji dobiješ takav mail, da uništiš sebi mail, da uništiš sebi kanal, da izložiš svoje lične informacije celom internetu, znači da pristupe i tvom mailu i da ti pristupe Facebooku, da ti pristupe što god. Dakle, ove pozivnice što dobijete, znači kao što je Planet Cameo i kako već se izgovara, ne znam, TV. Znači, ovo izgleda bukvalno ceo mail, kao što možete da vidite. Ja malo ću sporije da scrollujem. Znači, izgleda kao jebena vežba u Wordu za decu u osnovnoj školi na času informatike. Izbegavajte ovakve mailove, jer jednom kada kliknete ovaj sign up i on kaže konektuj svoj mail, to jest ono prestupi preko svog e-maila. Vi nije da ste im dali informacije o tome svoj e-mail, nego ste im dali svoj password, jer oni moraju da imaju autentikaciju. Vi niste njima samo dali svoje lično ime i prezime, vi ste njima dali svoju lokaciju i sve što ima veze sa vama. Možda vi to ne znate, ali Google zna sve o vama. Naravno, želeo bih samo da vam kažem da nikad nemojte da nasedate na ovakve stvari, pogotovo kad vidite oko da CPM, to je CPM ili vam clicks per monetization, znači ovako visok, nemojte, izbrišite mail, blokirajte ih, prijavite ih preko Gmaila, Yahoo-a, šta god, ne dozvolite im da pristupe vašim podacima. Ja sam samo ovo snimio u dokument, znači OXPS, znači što god, ja sam ih nazvao skameri, zato što jesu skameri, zato što kradu vaše informacije, nemaju dokaz, nemaju sertifikat nikakav, nisu nikakav sertifikat stavili. Oni jesu ovdje mogli da stave neku adresu i ta sranja, ali ja ne verujem u to i niko ne stavlja ovako low pixel slike na mail. Svako ko je profesionalan stavit će listu svojih linkova, neće staviti ikone. Možda oni misle da je to cool, ali onaj ko je radio ovo sigurno je samo vežba u Wordu da napravi dokument. Da, nadam se da ste izvukli nešto pozitivno iz ovoga i mi se vidimo. I da, ono što sam htio da vam kažem, smarajte ih, evo, Skype je Planet Cameo, znači smarajte ih zato što pitajte ih da li su ozbiljni po tom pitanju, da je stvarno takav CPM i to. Pitajte ih da li na Balkanu je izvodljiv taj CPM, ako vam kažu da jeste, bacite im DDoS odmah. Ništa ljudi, hvala što ste pogledali ovaj video, šerujte, lajkujte, subscribeujte se na moj kanal. I vidimo se u narednom klipu.